Šta reći? Koju posluku poslati? Kome? Šaljem poruku onima koji vide, a ne čuju. Šaljem poruku onima koji slušaju, koji vide, a ne čuju, a slušaju, vide, a ne... Izvinite, ovo morate u montaži završiti. Koji gledaju, a ne čuju, ne vide. Šaljem poruku onima koji slušaju, a ne čuju. Da li pratite Evropsko prvenstvo u fudbalu? Da. Šta mislite, ko će pobijediti? Ja mislim da će Hrvatska opet. A ti? Ja mislim da će Bosna. Ali Bosna se nije kvalifikovala. Hrvatska. Da li pratiš uopšte ovo prvenstvo? Pratim svaku noć. Svaku noć pratim i malo pomezetim i tako pomezetim malo rakije, malo mesa, janjetine, prasetine i tako, razumijete? I baš nam je lijepo, razumiješ? Ko je tvoj favorit za pobjedu? Ne znam to. Ne znam to. Ne znam. Stvarno ne znam. Ne znam vam to. Ne znam vam ja. Kako ocenjujete higijenu u gradu? Pa dobro. Dobro ide u grad, lepo, znaš kako. Majki mi. Ima ženski, ima sve. A vi kako ste? Kako ste? Što radite? Če da izađem na televizor, a? Kada? Majki mi. Pa dobro. Ali imate problema sa pacovima? Pa pacovi tu ima, pacovi otprilike po 2 kile komad, kozec, ima i zvinjeljeti, ima i mišovi, ima i svašta. Jeste, međutim, jako je ovdje živjeti teško, jeste, na ovoj kraju, jer vidite kakve kuće su male, đubre, nehigijena, to stvarno jeste. A ste vi zaposleni? Ne, ja sam penzioner. A gde ste radili? Radio sam dobro, ja nisam nigdje radio, ja sam učio školu neku i tako dalje. Pa kako ste penzioner? Pa ja sam penzioner, neki već... Gospodin Anđus, ja sam vaš verni gledalac i sve. Mislim, stvarno nema smisla da obezvredite toliko ovu emisiju, da se sprdate. Što mislite? Pa dovođenje Ave Karabatića u emisiju, pa ja vas smatram ozbiljnim. Šta fali Dami Avi Karabatiću? Ona je idealna za Srbiju i za našu emisiju. Može da bude na farmi, može da bude u Velikom bratu i to sve. Evo dokaz da može da bude i van toga. Pa da, ja sam vas smatrao za jednim ozbiljnim, kako da kažem, novinarom. Kako se sportskim novinarom i političkim. Ja sam sebe uvijek smatrao neozbiljnim. Pa dobro, verujem to, ali vi ste opet za mene jedan ozbiljan novinar. Pa jel vi sumnjate u mene? Jel se nešto promenjalo? Pa ne, ali stvarno, ja sam vas smatrao za ozbiljno, ali posle ove emisije neću vas više smatrati za ozbiljno. Nećete me smatrati ozbiljnim zato što je ovakva lepotica među nama. Pa ne, okej, sve to, možete da vodite u hotelu. Što bi ja vodio u hoteli, ali ne poznajem gospođu. Pa vi sa ovim maloletnicama imate tog iskustva i to. Znači, tako me volite. Evo, ja ću samo uputiti jedan veliki poljubac, gospodin... Čekam da se završi prethodni sagovornik. Završio je prethodni sagovornik time što je pokazao kako se zove da je verni čitalac beogradskih tabloidnih novina. Izvolite. Jeste, podržavam, dakle, što ste pozvali gospođicu u večerašnju emisiju. Pokazala je da poznaje fudbal, da poznaje fudbalere, naročito hrvatske. Slušaj, bar da uživamo, ne samo da gledate svakog utorka nas bradate i matore, nego da vidite nešto lepo, razumeš? Jeste. I očekujem nakon emisije da vi to lepo isprangijate i Bog da vas vidi. I nemojte, molim vas, da osramotite Srbiju. Ja sam mislio da si odmah... Važi samo za Obrenovac, nego uopšte misli i brine o poljoprivredi jeste visina agrarnog budžeta. Koliki je vaš? Agrarni budžet? Da. Oko 14-15 miliona, zavisi, prosto od njega povećamo iz godine u godinu. Pa, boga mi mogu da kažem da to baš nije nešto visoko. Ajde samo duhajte, završimo pa idemo. Dahnite duboko i duvate dok ja ne kažem dobro. Ajde. Ajde, molim, ajde, budru. Dobro. Nema, idu pičku magoljeva. Mogu da pijem. Ne da duhave, ne uvuče, veli. Ne da vučeš, nego da ovako držiš i da onda sam radim i tako.
Kako je to biti šegrt u jednoj ovakvoj kovačkoj radnji? Pa eto, vidite, to je moj komšija Ljubo, on je dobar majstor i tako s vremena na vreme kad neke teške stvari radimo, onda ja dođem, pomognem mu tu radim, on to greje, ja pomažem, predržim, ja varim u suštini, vario sam, radim u jednoj privatnoj isto radnji, autolimarskoj, tu radim limariju, znači varim i te stvari, tako radim. A nekada u staro vreme majstori su tukli šegrte, je li to slučaj i u ovoj radionici? Pa hoće po neki put, da ti kažem, ako nešto zajebeš, hoće majstor, malo valja malo. Šta kaš, batina je iz raja izašla? Da, šegrt mora majstor, ne bio ko čekičom ko nekad, sad bio ovako malo nečim, rukom zavrat udari jednu ćušku. Dobro, a kad se i majstori šegrtu žele kafe, je li ima kafu, Odmah dole viče, se gazdarica? Čuk, gazdarice kafu, može, kaže, odmah gazdarica, naša Milkica je cveće, ona odmah kaficu tu. Jel se desi da nekad Milkica zakaže, zataji? A nema, kod Milkice nema da nema, samo možda ne stane. Dobro, jel bi ti preporučio tvojim vršnjacima i ovde momcima iz Svetlića da budu šegrti? Valja, sve valja. Slušaj, ja se bavim dosta zanata. Ako ne znaš dosta, nema para. Mora da radiš sve da bi imao pare. Ako ne radiš, nema ništa. Ja sam sve probao u životu. Mora sve, nema. Ako ne radiš, malo ovo, ali šta ćemo, tako je. Dobro, s obzirom da kovači obrađuju gvožđe, pretpostavlja se da su oni ovako jaki u rukama. Kako to odgovara devojkama? Pa mnogo dobro ti kažem. Ne mogu sada ti kažem zbog čega, ali aj sad. A je li istina da su kovači jaki momci? Pa nisu baš svi. Mislim zbog gvožđa i tako. Ma nisu baš svi, nema veze. Jači su možda ovi što dižu trupce. Mi ne dižemo toliko teško, mi samo čukamo. Pa koga devojke više vole? Vas što čukate ili ove što... Ma vole one picane koje su. Ne vole nas garavi. Mi dođemo svi garavi, zabagreli, neće ni niko. Ali kad se opet malo doteramo, opet malo liči da još može nešto se završi neki posao. Alo, Milkice, kafa za meni majstor Ljubu! Da obeleži godišnjicu Milanskog edikta. To me mnogo boli patka za to. Šta je 14. februara? 8. mart. Prijatelja koji možda zlostavljaju svoje dete? Pa ima. Možda sam ja nekada sam, ali ne znam sad, može ima sigurno, pa greši čovjek. Ovo je jedan svečarski trenutak. Ova se stranka rodila u ognju najgorih tendencija koje su eskalirale. Draganče, isključuj muziku! Draganče, ne taknem te na dršku od metle. Ometnem vas na dršku od metle. Za vas je novi milenijum izgleda počeo prilično burno. Da. Strašno mi se sviđaš, mačko maj. Hvala. Je li to u skladu sa temperamentom ili novogodišnja noć ili šta je? U skladu sa sveme. Sa svim, totalno si moderna, majki. Ne prodaje se, no. Ne prodaje se. Niko ne kupuje? Ja ne kupuju, glavno se ne prodaje, ne sme se. Kolika je cena? Ne znam ja. Kako da znam cenu kad se ne prodaje? To nije moja. A čije je ovo? Žive vage. Koliko je piletina? Žive vage. Je živjeli ove 100 dinara. A pala malo cena? Pa pala je. A kupuju ljudi, traže piletinu? Pa traže, ali ne smo od ovih demokrata, da su ovi, onda bi tražili. Ali se vi plašite da jedete? Ja? Što da se plašim? Pa ja ću mrtvo da jedem, ja se plašim. Koga? Zašto da se plašimo? Šta je s vama, gospođe? Plašim se. Ali se plašite ptičje gripa? Pičijeg. Plane ne odustaju od zahteva za poskupljenje grejanja, traže povećanje od oko 5%, a pojedine i od 15 do 18%. S druge strane, potrošači duguju 14 milijardi dinara, pa je većina daljinskih sistema omogućila reprogram na 6. Pičku materin. Učik ima. Ti ne si ta.
pičku. Ja, ljudi moji, ovo je dobro bilo.